priča ovdje? Samo sam pratio... O, moćni pas Šolo, vodič lutajućih duša. A čiju si mi dušu to doveo? Mislim da on nije vodič duša. Na ovom svetu ima raznih alebrijes. Misteriozni su koliko su i moćni. A možda i samo pas. Dođi da baciš pogled. Ti si publika. Mrak je. A iz mraka ogromna papaja. Igrači izlaze iz papaje. A igrači sam ja sama. I oni idu da piju mleko majke, koja je kaktus. Ali ona sam ja. A njeno mleko nije mleko, već suze. Jel previše očigledno? Mislim da je taman ilustrativno koliko treba. Možda uz neku muziku? O, kao na primjer tum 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 tum. O, a onda može darla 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 darla. A kako bi bilo da sve gori? Da, vatra svuda. Inspiracija, ti Imaš umetničkog duha. igrači izlaze, muzika sve tiša, svetla se gase. A Ernesto de la Cruz izlazi na scenu. Otpeva nekoliko pesama, sunce izađe, svi slave. Izvinite, a gde je pravi De La Cruz? Ernesto ne dolazi na probe. Previše je zauzet na toj fancy žurki na vrhu svog tornja.